Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije planira da sa partnerima organizuje niz obuka za deficitarna zanimanja koja bi pomogla zapošljavanju mladih. U ovu akciju se uključila i Kancelarija za mlade opštine Stara Pazova i sa nama je tim povodom Nadežda Hadvig, koordinatorka Kancelarije. Na koji način se i naša Kancelarija uključila u ovu akciju? Da, sprovedena je jedna anketa na nivou cele Srbije, a radi se o toj ideji da zapravo država vidi kako može da unapredi, da kažemo, zapošljavanje u nekom smislu, krajnji rezultat jeste zapošljavanje onih mladih koji završe samo srednju školu. E sad, to jeste ideja da se, naravno, napravi dodatna neka obuka. I ono što jeste u ponudi vezano za anketu, programere aplikacija, šivač tekstila, zavarivač i bravar. Tu su sad neke četiri ponude koje smo mi dobili iz ministarstva, koje mladi ljudi treba da obeleže po nekom svom izboru. Ovu anketu možete naći i na sajtu ministarstva, možete naći i na Facebook stranici Kancelarije za mlade i ukoliko ste učestvovali do sada i prosto ukoliko vas imamo u našoj mailing listi jedinstvenoj, a tu su naravno volonteri, svi oni koji su sada učestvovali, dobili su sigurno tu anketu i na mail. E sad, znači, anketa traje do petka, to je 18. do 12 časova.